U Beogradu je održana 37. Evropska konferencija o vizualnoj percepciji, koju je posetilo preko 600 stručnjaka iz čitavog sveta. Pored predavanja, ovaj naučni skup je imao i prateći program zabavno-edukativnog karaktera, ali pre nego što se detaljnije pozabavimo time, pogledat ćemo prilog o tome kako je i zašto jedan od predavača na pomalo neuobičajen način doputovao na konferenciji. S obzirom na to da se ova konferencija po prvi put organizuje u našoj zemlji, kako smo se pokazali kao domaćini? Razgovor ćemo nastaviti kasnije, a sada vas vodimo na štand sa takozvanom čarobnom stolicom, koji je tokom Noći iluzija privukao veliku pažnju posetilaca. Pogledajte i zašto. Šta biste još, pored naravno ovog eksperimenta u kome smo oboje učestvovali, izdvojili u tom smislu? Meni je recimo bilo zanimljivo kada vidim umetnike koji koriste naučni jezik, dakle, barataju podacima. Hvala vam što ste izdvojili vreme za Kontekst 21. A mi ćemo sada pogledati još jednu, pomalo misterioznu, slobodno možemo reći magičnu priču sa Noći iluzija. U pitanju je Veštičiji prsten. Ostajemo u svemiru. I sada govorimo o postojanju, odnosno o nepostojanju zvuka u ovoj sredini. Iako se na časovima fizike uči da zvuka tamo nema, snažne eksplozije u naučno-fantastičnim filmovima i prvi muzički spot koji je u svemiru snimio kanadski astronaut Chris Hadfield prave zabunu. Šta je tačno, a šta ne, saznaćete u sledećem prilogu. Ovo je bio Kontekst 21, gledajte nas i sledeće nedelje. Prijetno!